Slay. Uvek sa ukusom. Hvala. Dušica, ti si jedina sa balonom. Stvarno? Znači, originalno sam. Ti si počela si trend. Pa nisam znala da je trend, jer trend balon? Nisam znala, ja stvarno ne idem u kolektiv trendovima. Evo. Je mi srca. Opa. Kako da ne, naravno, naravno. Dušica ti nije hladno. Ne. Nije meni nikad hladno, ja sam ponela kaput, eto, čisto da ne kažu vidi ova poludela. Dušica zgodnija nego ikad. I, jel jesam? Jesi, Boga. Ognjen je rekao da je samo zvao odabrane kolege, saradnike, prijatelje. Da li si počestvovana što si na tom spisku? Kako da ne, ja sam ceo dan kad sam objavila zadnje, naježila sam se. Mi se znamo 30 godina sigurno. I prva zaječarska gitarijada Ognjen je vodio, tada još na RTS-u i sećam se, tad smo se mislim čak i upoznali. I družili smo se jako dugo, baš onako još pre televizije Pink. I tako da Ognjen mi je posebno drag kolega, mnogo mi znači, svaka njegova sugestija, njegova pohvala i definitivno je neko ko je pa možda i najveća televizijska zvezda kada je reč o televizijskim voditeljima, svakako neko najduže traju i ko to Ognjen je car i mnogo je drago što dobije ćerku. A ste se već počastili vi pre ovog slavlja? Kako? Da ste se počastili? Ma kada, danas sam snimala magazin, evo sada, evo i za tatu, loza i balon. Moram da te pitam, znamo da su prijateljstva na estradi među pevačima i pevačicama retka. Kako funkcioniše kod vas, od voditelja, da li se družite, privatno posećujete? Pazi, mi smo stvarno svi super, pre mogu da kažem da mi obećavamo jedni drugima kafe i ručkove kad god se vidimo i onda prosto različitim terminima živimo, radimo, ali smo stvarno tu jedni za druge, šta god da treba, ja ne mogu da kažem, svaki put kad sam se Ognjenu obratila konkretno, pa i svim drugim kolegama ili bilo ko meni, za bilo kakvu pomoć, asistenciju, neko da ti izađe u susret, svako je uvek to učinio. Još da vam kažem, ja sam stvarno počestvovana, znate kada je bilo reći o mom povratku i na televiziju Pink, koliko su tu bili i Sanja Marinković i Ognjen, Goca Uzelac, mislim, to su sve ljudi koji su sa ozbiljnim stažom, sa ozbiljnom karijerom i meni je mnogo drago što, mislim, prosto si trajamo to negdje sličan niz godina, ali sam ja najkasnije od svih njih došla na Pink. I mi stvarno, juče sam davala intervju za jednu mladu studentkinju sa Fakulteta političkih nauka, dobila je zadatak da mi intervjuše nekog novinara, inače to moja sestričina, moja sestra Dujaka ćerka, nisam ni znala da je na drugoj godini. I tako sam dobila pitanje kao kakva je uređivačka politika Pinka i rekla sam, mi stvarno svi funkcionišemo, kao ne mora niko da nam zada više ciljeve, da nam kaže šta je ono što treba da uradimo, jer mi već to nekako imamo u krvi u geniju. Pa jeste, znamo šta se očekuje i znamo da ne možemo loše od toga. Sada kada si pomenula taj povratak, je možda neko u tom periodu razočarao da ti nije pružio podršku kada si se vraćala? Ma ja o tome stvarno ni ne vodim računa. Prosto to su neke stvari, ne možete vi da podržite nekoga u odluci koju on dona, u bilo čemu u životu. I mislim, koliko da sam možda tada razmišljala na drugi način, meni najvažnije mi da sam ja neke stvari shvatila, ne u smislu toga, prelaska, odlaska, povratka i tako dalje, mislim, o tome ni ne bih, nego, toliko si pričala o tome, nego da nije bilo potrebno da očekujem od nekoga da me podrži ili ne podrži u mojoj odluci nekoj. Mislim, davati savet, ja stvarno retko kad nekome dajem savete, posebno tog tipa. Tako da, apsolutno, kad su prošle godine, možda sam ranije bila nekako kao nešto ljuta, kao uvređena, povređena, čujte, gospođa, otišla pa se vratila, završila povređena, ali drugačije sad razmišljam, stvarno, nikome, to je stvarno nezahvalno da te neko podrži. Danas već kod toga da ovdje ljubje čerku, ti imaš čerku koja je prošle godine postala punoletna. 19 godina napunila sada. Ona izlazi u grad Uveliko i ima svoje prve ljubavi, kako to prolazi kod vas u kući, da li si ti rame za plakanje? Ja sam mama. Drugarice su rame za plakanje, mama je tu da kaže u 2 ujutru, jel ti sjede burek, ima kornjača i da odveze do Čuburskog parka, do pekare Čubura, na burek i ima kornjača. A ste izašli nekad zajedno? Pa, nismo, ali stalno se dogovaramo da idemo zajedno. Znate šta, ja sam mnogo, stvarno mogu kažem, sad sam srela jednu ženu dok sam kupovala balon, koja ćerki slavi 5. rođendan i kaže, jel boji se toliko tog perioda kao kada poraste dete. Ja stvarno, molim Boga samo da to tako ostane. Shvatila sam, nemam ništa od brige. Mislim, ja sam ona jedinica oko koje su svi brinuli. Pa opet sam tako u nekom periodu života pravila gluposti. Oni su sjajni i stvarno su vrlo odgovorni i mogu da se pohvalim
time, da je to... Ali imaš ono kući do 2, kući do 3? Ne. Provjeravaš telefon. Ne, pre imamo ono, kupi hleb kad se budeš vraćao. Znači, tako se ti majke... Da li spavaš kod kuće i izađelo iz Ognjena. Ognjen će sada u februaru 17 godina. Znam gde su, znam sa kim su i mislim, prosto ne mogu ni to da držim pod kontrolom. Mi kad smo ranije, pa odemo negdje, još je bilo gore, nismo imali ni telefon, ništa. Znači, od onih si majki koja ne sankcioniše i ne zabranjuje, ili smatraš da je to gore? Nemam šta da sankcionišem i zabranjujem ako su odgovorni. Mislim, opet, računam i da uvek može, ja se bojim gluposti, ja se bojim da nešto slučajno može da se desi, nepromišljeno, znaš, u bilo kom mislim, oni mogu da kažu spavam kod kuće ili spavam kod drugarice ili kod bake i deke. Sve dok kada dolaze kući, ako ja nisam tu, moji čerke ili sin kaže sređena dnevna soba, ili treba nešto da počistimo i sredimo, meni je to ono kao neka odgovornost koju ja znam da imaju. Ali imaš njihovu lokaciju možda? Nemam. Ne. Pa, znaš šta, mislim da je, šta znači sad kao pratiti dete? A da li tvoja čerka ima negdje izbor muškaraca na tebe ili... Nema, Bogu hvala. Ne, šalim se. Mislim, ja volim svoje bivše partnere, mislim, izbore prosto. Bili su moji i svi su imali, oni koji su upoznali moju decu, imaju dan danas sjajan odnos sa njima, u smislu da mogu da ih pozovu ako nešto treba ili čestitaju rođendan. Tako da u tom smislu stvarno se ne želim, ali Anđela je skroz drugačija od mene. Ja sam neko ko živi u oblacima mala, a Anđela je sa obe noge na zemlji, jarac. Ja bih se nadvezao na ovo pitanje, da li možda deca imaju tvoju lokaciju? Nemaju, ne, ali se ja njima javim. Isto tako, ako ću negde ostati duže, ako ostajem spavam kod drugarice, ako idem iz nebuha na neki put, odlučila sam da sutra idem za Kopaonik ili gde god, tako da tako funkcionišemo. Samo je važno da se čujemo i čujemo u glasu da li je neko dobro ili nije dobro. Što me zanima, ko ti recimo na brzo biranje ono kao... Nemam brzo biranje. Ja ljudi nemam ništa, ja sam za Nokia 3210, ja sam za pager. Mislim, mi stvarno živimo neko... Da li makar imaš suzav? Ne. Nemam, ali imam sačmar u gepeku. Ne, ali vidi, ali imam jezik za koji mi treba oružani list. Taj koji krene sa mnom da se raspravlja, bio u pravu ili ne, odmah je, u startu se... Ja moram te pitam, ti si poznata kao neko ko je inovativan, voliš da eksperimentišeš, da li imaš aplikacije za upoznavanje? Tinder, Grindr i ostalo? Ma ne, ja nemam, ja imam mail, nisam mogla da nađem danas neki attachment da odštampam. Šta još nemam od tih? Nemam chat GPT. Znam šta je, čemu služi. Nemoguće da ne koristiš chat Ne, GPT. ukucala sam par puta ko je Dušica Jakovljević. I šta kaže? Zadovoljna sam. Kako onda dolaziš do upoznavanja partnera, budućeg? Ne upoznajem, nemam partnera. Pa vidi, što je rekla Nataša Bekvala, se bi rekla drugačije, koliko njih me je, koliko njih mi se udvaralo, malo sam ja momaka imala, znaš, apropo Natašinih udaja. Ali, ne, pa, ja kad odem negde, uvijek sam bila neko ko je privlačio pažnje muškarac, aj tako da kažem. Sada, nisam imala nikada svijest o tome da sam ja nešto lepa. Znaš, uvijek je bilo lepši kod mene, čak ni sada mi to nije imperativ, neke druge stvari su se nekako uklapale s godinama. I onda kad neko kaže da ja imam ono nešto, znaš, ko nije to prepoznato kao preko noći, nego se to gradilo i kalilo i tekako, ne stepenik po stepenik, nego kao puž, onaj golać sam išla, znaš, kroz karijeru i život. Ali se nekako postepeno gradilo kako treba, tako da aplikacije za upoznavanje, bojala bih se da odem, znaš, neko mislim više na aplikaciji i kao nisam mogu da idem u korak sa tim trendovima i nema potrebe. U stranim zemljama ima, na primjer, aplikacija za javne ličnosti, moraš da se verifikuješ i sve i onda se međusobno dopisujete, upoznajete se. Javne ličnosti? Stvarno? Ben Affleck ima tu. Da li bi se možda... On je oženjen. Ali nije. Ben Affleck se razveo, pa onda ću da installiram. Nikad se ne zna gde devojačka sreća leži, da vam kažem. Da li su ti se žene odvarale? Jesu. Čak i na momentu sam se zabrala za svoj izbor muškaraca i onda sam rekla deci, što nisi decu, ja budem lesbijka, ubiće me zbog ovoga. I onda čak nedavno kad sam nešto Anđeli pričala, ona kaže, mama, ja te, stvarno, što misliš da pređeš na isti pol, kaže, ovako više nema smisla. Naravno, u šali, tako da mi tako komuniciramo. I prosto, jesu, udvarale su mi se, to su najveći komplimenti, ja volim da dam ženi kompliment. Pa da li su ti udvarale neke žene s javne scene? Nisu stvarno. Mislim, znaš šta, meni se desilo jednom da mi je jedna žena i prišla i rekla kao, pa čekaj, to je bilo prekoliko godina.
i rekla pa čekaj kako nisi, nije javna ličnost, nešto tako krenula ka meni i ja sam onako se iznenadila i ona kaže, čekaj nisi primetila, pa mi se gledamo već neko vreme. Ja kažem, a stvarno što na mene ćušne, pa ja njoj ruku na nogu, stvarno nisam imala. Kažem, ja sam mislila ti, ja se muvamo sve vreme. A čekaj, Jelena Karleuša izjavila da sada u ovim godinama sa ovim